Svako od nas je valjda makar malo dao neki doprinos da ovaj naš grad izgleda ovako kako sada izgleda. A mi možda smo i subjektivni, mislimo da nam je grad stvarno lep, stvarno dobar za jedan ovako život u jednom malom mestu. I svakako da smo svi uložili maksimum energije i truda, kažem, da taj grad izgleda ovako kako sada izgleda. Imali smo priliku možda, svi oni koji možda su i zaboravili, da se malo vrate unazad, da se prisete kako je nekada bilo u Pirotu. Pa opet neke slike koje su sada, mislim da je to potpuno drugčija slika u odnosu na nešto što je bilo pre 10-15 godina. Šta smo mi u Vodovodu ovde uradili da damo taj, kažem, neki, naravno se, skroman, mali doprinos da nam grad bude bolji za život? Pa ja ću pokušati evo u par rečenica da neke stvari ovako kažem šta je to što je bilo najbitnije u radu Vodovoda. Najpre bih istakao da je dužina vodovodne mreže u gradu 120 km. Za ovih 15 godina mi smo zamenili preko 30 km vodovodne mreže, što znači da je četvrtina ili možda više od toga nova vodovodna mreža. Znači, pre toga starosne mreže je bila neke 40-50 godina, česti kvarovi, mnogi su, naši sugrađani ostajali više sati bez vode i mi smo sve te ulice koje su bile kritične, evo kažem, za ovo vreme zamenili. Ono što bi opet obeležilo sav ovaj period iza nas, to je izgradnja kanalizacije u selu. Građimo potpuno rešenu kanalizacijnu mrežu, ali mi smo negde preko 27 km kanalizacije uradili u selima Gradašnica, Poljska Ržana, Krupac. Sva veća sela, znači, u Pirotskoj opštini imaju i kanalizaciju. Uradili prvo postrojenje za prečišćavanje u selu Krupac. Kada govorimo o prošlom vremenu, već je prošlo vreme i ova godina, radi se kanalizacija u selu Izvor i već je urađeno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, kao što vidite, govorimo o gradu, govorimo i o selima. Podjednako smo ulagali sredstva sa ciljem da rešimo te osnovne komunalne probleme koje su imali naši sugrađani, kako u gradu, tako i na selu. Da pomenemo nešto što se uveliko radi skoro cele ove 2018. godine, rekonstrukcija crpne stanice Berelovac, da rešimo onaj najveći problem koji smo imali, zamućenje vode na izvorištu Krupac. Radovi su odmakli, kažem, tamo je veliko gradilište i eto, naravno se, kažem, da je to neki doprinos koji mi dajemo kada je u pitanju naša osnovna funkcija, to je snabdevanje grada kvalitetnom vodom. Uradili smo rezervoar vode za potrebe druge visinske zone, obnovili mehanizaciju da bi sve ovo što radimo mogli da radimo, znači, a naši planovi, evo već za 2019. godinu, su prilično ambiciozni, znači mi imamo novih 15 ulica gde ćemo menjati vodovodnu mrežu. Mogli bi da pričamo prilično dugo o svemu ovome, ali ja sam istakao samo neke stvari koje mi se čini da su ovako najvažnije i najbitnije. Evo, zaboravili smo SCADA sistem, najsavremeniji sistem pomoću koga ne samo da pratimo, nego i upravljamo našim sistemom, kako u gradu, tako i u svim ovim selima. Preuzeli desetak i više novih sela koje ranije nisu bile u sistemu vodovode i nisu imali nikakvu kontrolu kvaliteta vode. Znači, sada je sve to pod ingerencijom vodovoda i to funkcioniše jako dobro. Naravno da ćemo nastaviti sa tom pričom i sa daljim preuzimom. Znači, ova priča je potpuno zajednička, relacija grad, Pirot, direkcija kao deo koji ispred grada na neki način sprovodi sve te investicije, krupnije, vodovod, komunalac, u pitanju znači nekad i rasveta, drveće, zelenilo. Znači, neophodno je saradnja i dogovor i mislim da smo mi to imali u dobroj meri, posebno ta saradnja s direkcijom, gde bi smo pre asfaltiranja mi morali da uradimo infrastrukturu, pa zatim da usledi asfaltiranje. Moram da priznam da je tokom ovih 15 godina bilo i propusta na nekoliko ulica u gradu, gde nismo ispoštovali tu proceduru, gde smo mi možda imali posle tu nepriliku da novi asfalt maltene stečemo, ali to je prošlost. Mislim da smo izvukli pouke iz nekih grešaka i evo, zadnjih nekoliko godina mogu da kažem da to stvarno dobro funkcioniše, da stvarno skraćujemo te naše planove i da stvarno racionalno koristimo sva ona sredstva koje imamo.